ti si, Natalija, tip domaćice. Jeli? Džaba to utezanje te kurvinske haljine. Ti si jedna tip domaćice, razumiješ? Vjerna, Jordana, mužu i šporetu beži. I što će ti ova duma kurvinska, a? Pa lako je za rukovanje. Pa to je za uličarke i padavičarke. Pa ne za ženu u ozbiljnim godinama. Lako se otkopčava. Čas posla. Vidiš? Što činiš to? Evo šta je video. A? Još tu ima šta da se vidiš, Čepane Ščekiću. Što je ovo video? Ovo je žena u godinama, ali najboljim. Kakve si to krpe navukla na sebe, a vetinjo ženska? Seksi. To ti on kupio, jeli? Ja sam kupila. Ti, nemoj lažeš. Ja, još pre godinu dana. Pa kako ja to do sad nije sam vidio? Pa nisi ni gledao u mene. No, u što sam gledao? U televizor, jado. 6 mjeseci je jadna nosim ove krpe, ne bi li ti obratio pažnju na mene. Skiraj to. Šta hoćeš od mene? Skiraj tu bruku kad kažem. Ne pada mi na pamet. Skiraj, hoćeš da vidiš ako izgleda kad ja skidam, a? Hoću. Da vidim jednom i to čudo, do sad nisam imala prilike. Slušaj, Natalija, ja umijem biti i evropski, ali bogome i pećinski čovjek. Znam. I intelektualac, ali zvijer. Znam. Ja kad skidam krpe, cijepam ih i bačam u komate. Znam. Zaključaj vrata. Što? Može neko da ne zatekne? A? Ja kad se razračunavam sa sobstvenom ženom, onaj ko uđe na vrata, leti kroz prozor. A mi se ovo razračunavamo? No što činimo? Evo, izvini, ja sam mislila na nešto drugo. Kej, znam i na što si mislila. Šta vredi što znaš kad ne možeš? Što ne mogu? Ne možeš ništa. Samo da laparaš jezikom. Tebi je do seksa, jel' jo? Nemoj da me izazivaš, Natalija. Šta vredi, mogu da ti izazivim koliko hoću, ne vredi ništa, gotov si. Ja gotov? Pa ono, pero da zakačim, ne vredi mi ništa. Če da mi ga skačiš, a? Meni treba pećinski čovjek u krevetu. A dobila sam filozof. No, dobit ćeš ti polabrni, ja ti velim. U krevetu filozof je to prilično opširan, a pećinski čovjek tek za stolom. Evo. Bežiš. Čim čuješ istinu, hvataš se za vrata. Zaključano. Sada vidimo šta Šćepan Šekić može. Šćepan, šta hoćeš? Malo smo pozaboravili, pa je red i da se podsjetimo. Šćepane, vrištat ću! Evo kako? Da vrištiš, da plačeš i da grebeš ako treba. Od sreće, razumije se. Natalija!